Ten neki dan sam se pitao dok li će stoji ona gomila zemlje koja je bila tu istovarena. Evo počeo da se radi ova strana keja u produžetku. Već napravljeno keja ispod zelenih zgrada Pirot. Sad je Pirot stvarno na vodi. Evo, pogledajte. Sad se pravi ovaj beden. Beden već je posađeno. Ušranije. Pa će onda kocka. Svetinke, bravo. Biće lepo. Eto, to su još dve vesti.